I senoci, ako želite da kupite 500 miliona i plus 250 rank u GTA 5, posjetite sajt koji se nalazi dole u opisu klipa. Također, na sajtu ima i drugih igrica po veoma jeftinoj ceni. I pozdrav i senoci, da smo došli u moj novi gameplay. Ljudi, danas igramo GTA 5, igramo Death Run. I sa nama je Miloš KD. Miloše, koji Death Run sada igramo? Danas igramo Death Run Explosions. Znači, ovo će neki Death Run sa eksplozijama. Pa, uvijek je tako bilo, Miloše. Uvijek je tako bilo. Tako je. E, mislim da sam pročitao da je ovaj Death Run napravio Jenka. Jenka, pozdrav za Jenku. Da, Jenka. Jenka, naš dobar drug. Tako je. I ja, Miloše? Imaš sekiru u ruci. Da. A otko ti to znaš? Ti meni to vidiš? Ne vidim te, vidim sebe. O, maturi, gdje te krećem odavde, e? A ja pucam. Juj, to vidiš šta ja imam da pucam. Bazi, ovo, imam mine, imam kalaš, imam neki polusnajper. Ozbiljno. Znači, ovo je baš gadno svak. Baš, ono, a? Znaš šta je fora? Šta? Što imam snajper koji ne može da zoomira. E. Znači, da. Ne, zašto ima ovdje sve? Pazi, ovdje što ima! Ali je rafalni snajper, što je dobra stvar. Ne. Što znači da ću... Preživeo sam! Nije te ubilo! Nije mi ubilo ladno! Auuu... Maturi, gdje sam sada ušao? Oooo... Ti si sad u ovoj cevi? Da, i to... Jo... To ste u ovome? Jeste. Čekaj, ja moram skupim još snajpera. Aaaa... Ali sam nešto snajpera skupio. Ja sam mislio da ću poginem. Iskreno. Ali... Ali se insane ne da. Ne da, insane. E, a znaš šta je fora? Čekaj, šta imam ja ovdje? Šta? Čekaj da imam nešto. Gdje sad? Ti si tu, okej. A čekaj, kako ja dođem sad tamo? Mislim da, imaš dole ispod da skočiš na to. Gde? Jel vidiš kad dođeš do kraja, vidiš neko drveće, jel tako? Da. Samo skočiš na to. Neka. Dole ti je platforma. Ne znam da li je dole platforma. Jeste, veruj mi. Nije, ne seri! Ne, jeste, majke mi. Ne seri. Ajde, skočit ću. Jeste, dole neka platforma, veruj mi. Al ne, e tu, na tu stranu, tako. A te, ja ne vidim ništa. Ne, na tvoje desno, A te si ti? Ja sam na platformi. Ja dole ispod nemam ništa, ne seri. Ma ne, tu ti je pravo, sa desne strane, na tvoju desnu stranu. Okreni se, e tu, ne, malo nazad. A, da, evo je, i pao sam. Jesi normalan, ma ne, s druge strane imaš platformu. Ne, imao sam ovo, jao. Imao si platformu, tu ti je drveće. Na drveće si treba skočiti, tu je dole neka platforma. Pa skoči sam dole, pa se skliznuo odatle i pao sam dole. Au, kakav je ovo Death Run? Ovo je ubitačan Death Run. Pumpara. A čekaj, ja ne znam odakle ti krećeš. Krećem odavde, od ozgo. Ujem mi kalaš, brate. Jel ti mene vidiš sad? Čekaj. Stani, brate, ja te ne vidim. Voziš nešto! Uzao sam neku. Ne znam šta je ovo. E, ovo je, znaš šta je ovo, bre? Šta? Ovo je ona kosilica. Da, imam i ja ovde, isto je. Šta će tebi to? Nemam pojma, ovo se vozikam vadi. Ja imam neku kosilicu za travu. E, a čekaj, gdje si ti našao snajper? Ma tu dole imaš, bre. Aha, evo ga, evo ga. Evo ga. Čekaj, jel ja treba da idem ovdje kroz bus ovaj, beš? Da. Šta će onda ove kosilice ovdje? Ne znam, brate, iskreno ne znam. To možda stavili čisto onako radi reda. A, reda radi. Radi. Ajde, idemo ovuda. Ajmo. Okej. Idemo, Miloše. Čekaj, ja upadam. Aha, okej. O. Zakačilo me ovo! Jeste, a? Zakačilo me tuga bure. Ali bežimo od bure ta. Jao! Nije ti ništa? Nije me ni okrznulo. Aaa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 a
zelenu cev, jeste, ideš kroz tu zelenu cev. Paj, kako se to zove? To se zove... Kontejner. Kontejner, da. Bravo, Miloše! Ima 20 kontejnera za redom postavljeno. Bro, idem, nema ovde kraja. Nema, nema. Jel imam jedna što drugo doružje? E, ja sam prebacio na pesnicu. Ohohohoho! Ajde sad. Sad ćemo da vidimo gdje ću ja. Trebalo bi, ali nisam siguran, da ovde idem, ovako. Tako je. Dobro. I da ovde skočim. Ne! Šta je? Opa! Šta je bilo, Miloše? Čekaj, šta je bilo? Ja sam tamo sa strane skočim. Šta je bilo, Miloše? A jedi govno pas. E, da vidiš kako je. Tako i meni je bilo. Kako je nezgodno ovde? Pa nezgodno, ja kažem da je nezgodno. Da li? Ne možeš sa kalašem! Oba si dobro. Ne može! A teo si ovo da eksplodira, jeli? Ja hteo da izvrkam, da pukne. E, Miloše, pa nisu.
Pa ne, nije bilo to pošteno onda. Nema veze. E sad, treba skočiti ovdje sad lepo. Ovdje sad treba lepo skočiti. Miloše... Samo ti polako to... E šta puca bre to? Ne znam. Ubri jebote koliko je ovo dugačko. Možda neke mine, nešto tako. E, sad ne vidim ispod dole dima. Čekaj, probat ću ovako. A, znaš gdje je to? Sam opa! Pao sam. Ali, treba da ideš gore. Dobro. I onda, znači tu gdje si na toj velikoj platformi, gore. Dobro. I onda treba sa... Najviše, znači dokle možda se popneš, ideš. Aha. I onda skočiš na tvoju, to jest... Ah. Sad, eto. A ti si to već! Ti si zaskočio. Tek ne imam nešto. Da li ja mogu to ovako? Ja već prošao, Miloš objašnjava. Miloša... Pa nisam te video. To je problem. Šta puca bre to? Pucaju neke... E, imao si cevi da mi baciš, brate. A ne mogu da ih puknem, ja sam ih pucao, ali neće padnu. Gdje sad? Ma neće padnu bre. Kako neće padnu? Evo, pucam ih, neće padnu, stvarno. A kako sad? Gdje sad? Jer imam nešto je? A, sad ne možda da ideš. Pazi ovo, joo! Ne! Ne, na struju sam pao! Na struju sam pao! A, ti si tu iza ovog drveća. Da, ali gdje sad? Drveće da. Joj, ne seri, trebamo ovdje dole. E, pogodio sam neku pticu u vazduhu, kog sam pucu. A. Sad treba kroz to drvo. Ne! Išao sam tačno ovdje gdje ima rupa! E, pogodio sam te u vazduhu. Ali tačno sam išao ovdje gdje ima ova rupa. Ja ne mogu da verujem. Pa što, gdje ćeš na rupu? Ajde mi kaži samo, gdje ćeš na rupu? Joo, znaš kako ima, brate, na kraju? A? Znaš što ima na kraju? Šta? Ima, znaš ono okruglo da prođeš kroz to? Dobro. Ja htio kroz to prođem, a u stvari dole je rupa, brate, padaš na asfalt. Ja, znači treba se... A trebaš dobro, pored. Dobro što si mi rekao, ja trebam sada skočiti preko toga. A vidiš, ja sam dobar pa ti kažem, Miloše. A skok, kakav skok, ovo je bio nevjerovatan. Unbelievable skok. Okej, ništa. Okej, ja sam tu. Jaj, gledaj te! Valjda će bude živ. Sve je puklo, a ja sam ostao tu. Jaaaj. Nisam mreo. Nisi mreo, a? Mreo ni... Ne! Pao si! Nisam. Jaaaj. Pao si, ne seri, a? Pa je sad ovo. Hardcore. O, gledaj gdje ide! Aha. Mogu ti puca malo? Ne možeš. Aj, neću. Neću. A ne mogu da zoomiram s ovim sniperom. A pogodio bi te svakako, brate, sad. Pa znam. Gledi ga. Ovo ti je hardcore mod. To je to. E, sad, znaš kako skačeš ovamo? A? Znači, oba te lišće onda. Ne skačeš ono crveno tamo, one buriće, to jest, no. A sad ću ja... Nego samo pored skoči, ozbiljno, veruj mi. A, verujem ti, ajde sad ću da imam. Vidim ja ovdje nešto, ali nešto mi je tu čudnovato. Kako ovi cevi ne mogu se srušiti, brate? Ovo je čudnovatan death run. E, sada između samo skoči, veruj mi, samo se spusti dole polako. Veruj mi. Ajde. Ja sam prošao tako. Gledaj, on skočio. Pa, gdje si skočio tamo? Ja sam skočio s druge strane. On sa druge strane lik skočio. Ooooo, ne, valjda ću preživim. Zdaj, gdje ćeš tamo? Dobre. Au, pobego si. Nego. E, imaš ovdje još jedno crveno. A, vidim, ali nisam mogao ga upati, nije telo. Čekaj, fali mi još snajpera, moram da idem po još municiju. Idi slobodno, brate, ja imam, znaš koliko ima da putem ja. Pa još munišena, a ti ideš unutra, ti ideš sigurnom putanjem, a? Pa sigurno, što sam siguran, ja sam siguran. Što je sigurno, sigurno. Ja ću rokam ovdje, ne znam da mogu dobiti. E, pucaš mene, brate, pogodio si me. Jeste, da sam te pogodio. Nema šansi. Šalim se. E, sad ovdje. E, sad ovdje kao treba da skočiš. Ne! I ovaj. Čekaj. Opa, evo ga. Gdje si ti? A? Gdje si ti insenče? Tu sam ja. Gdje si, ne mogu da te vidim lepo. Aha, vidim te sad. Ahaha! Si, tu si. Opa, evo ga, idete su ispod... Vrati se tu gdje si bio. Neću. Što? Neću se vraćam. A zašto bi se vratio? Ubre, šta ti je? Je, ovo je Miloše. Stade mi u grlo. U grlo. Gdje si ti? Ti ideš gore. Da, i sad ovdje treba se spustim. I ovdje... Poginuo sam! Pogodio si me sa onim! Sa raketom! S čim? Raketom! Puko si raketu! Koju raketu? Puko si sa bazukom i oštetila mi kad sam pao dole, poginuo sam. A dobro, ti si poginuo sam. O šta ću sam skinuo si mi pola helte? Kako? Pa sa bazukom! Pa nisam ti ne vidio, gdje si? Ja sam pukao drvo neko sa strane. Jooo...
Joj, Miloše. Sad je moj red, to su one mine, bacač mina. Jeste, bacač mina, seri, čulo se ono, pzzz, bum. Nije, to je bacač mina. Nemoj da lažeš, Miloše, molim te. Miloše, molim te, nemoj da lažeš. E, a piše lepo Death Run and Explosions, znači Explosions je nastao. Znači Explosions je nastao, dobro. Sada će tebe da sačeka na početku jedna bazuka, čekaj. Da me sačekaj, a gdje je bazuka? A? A gdje je bazuka? Gdje je? Da, da. Ti ne znaš gdje je bazukas. Bazukin si bite. Bazukin si bite. A? Čuo sam. Si čuo, a? Si čuo, a? I samo DOOM! Aha, čuo si, jeli? Džabe, džabe! Dobro, dobro, sad ćemo da vidimo! Džabe, ja idem kroz ove kontajnere. Kako hoćeš, kontajnere, kontajnere? Evo ga, evo, ova ti skida sad. Opa! Ja me zezuš! Upio sam te kroz kontejner! Ja me zezuš! Kroz kontejner sam ga upio! Kroz kontejner? Kako? Pukao sam u kontejner i upio sam ga! Ali je to toliko jako? Ne mogu da verujem, nečisto. E, još ja te pukao i kao idem po drugu bazuku, znaš, ne gledam i samo vidim dole piše da si umro, brate. E, ali ja kao gledaj, ja kao sad ću da, znaš ko je falilo, 3 metra da iskočim. Ma neko kao sad ću da iskočim, nema šansa da me pogodim. Da, ne mogu da verujem. Koji sam pro, matori, kako sam ga pogodio. Ajde sad imamo tebe, da će me pogodiš. Ovo je bilo unbelievable. Ajde. Ovo je bilo baš unbelievable. Jeste, a? Mnogo unbelievable. Sunce ti gdje je prošlo? Ne! Gdje ti? AAAA NE! Pogodio si me! E, a tačno na početku gdje si krenuo, ja vidim leti raketa, a ti trčiš unutra. Jaj, match loser, e. A, već match loser! A da li je moguće? Sane, match loser! Kako si me pogodio, e, svaka ti čast. Salut, evo svaka ti čast. Evo ruke, Miloše. Evo i tebi ruke. Svaka čast. Ruka rupci. Za... E, ovo je bio nevjerojatan Death Run, pogotovo s ovim eksplozijama. Ako želite da nastavimo ovaj Death Run do kraja ovako da se pucamo sa bazukama, piši mi dole u komentar... Da pređemo, ali da se pucamo ovako. Piši dole u komentarima i to je bilo to što se tiče ovog gameplaya. Nadam se da vam se vidio. Ako jeste, ostavite like, sub i comment. Posjetite Miloše kanal koji se nalazi dole u... Descriptions. E, i do tada jedan veliki, veliki pozdrav! Ćao!